Da je građevinska sezona u punom jeku, najbolje znaju i putari, radnici Štrabaka, asfaltiraju put između Mladenovca i Aranđelovca, radnici Šumadija puta, rade sanaciju puteva u seoskim mesnim zajednicama, a danas radove na Kosovskoj ulici obilazi predsjednik opštine Bojan Radović, završeno asfaltiranje radnici Arbaga na ovom putu. Da, negdje u dužini oko 250 metara, zaista je bila ova ulica u lošem stanju. Biće urađeno sada u, da kažemo, u ovoj nabavci, u okviru ovih radova, za negde preko 70 miliona dinara koji su predviđeni plus PDV, to znači negde oko 14-15 km će biti urađeno. I radit se i selo, i prigrad, i grad, sad će ići u ulicu Janka Katića, tako da, eto, pokušamo što je moguće više da popravimo gradsku infrastrukturu. Znate da smo i prigradsku i u seoskim mesnim zajednicama, ili radimo i u selu i u gradu, zato što smo u prethodnom periodu malo bili više fokusirani na rekonstrukciju glavne ulice, na završetak glavne ulice i na neke projekte koji su bili vezani, ajde kažemo, za usko gradsko jezgro. Sada krećemo u 3 godine onako sukcesivno, kao što smo to obećavali, da radimo što je moguće više i da pokušamo da stignemo do svake kuće. Treba će nam zaista puno sredstava, puno energije, mislimo da ćemo uspeti, budžet se puni u skladu sa privrednim rastom koji je i prognoziran, koji smo predvideli u prethodnih nekoliko godina i sada to ide kako smo očekivali, oko 10%, od 7 do 10% raste nam budžet svake godine, tako da ćemo mi sada, zahvaljujući i tom rastu i ono što napominjem što je jako bitno, sredstvima koje nam dolaze iz resornih ministarstava, iz kancelarije za upravljanje, iz raznih fondova, koje su nas relaksirala kad su u pitanju i vrtići, i škola, i bolnice, i neki drugi važni projekti, kao sada i bioskop, imati sredstava da iz našeg budžeta što je moguće više radimo ulici i popravimo infrastrukturu. Naravno, još jednom da napomenem, prošao nam je jedan važan projekat koji smo mi obećavali i dobro što kada u prvoj godini posle svih tih obećanja veći deo se realizuje, a to je put Orašac-Markovac koji se takođe radi i ja ovom prilikom moram svim tim radnicima koji rade i ovde i koji rade na tom putu da se zahvalim, zaista rade u izuzetno teškim uslovima, po velikoj vrućini, ali, kažem, eto, nadam se da će se naši građani obradovati kad se završi ta relacija i ovde vidim da su meštani u ovoj ulici zaista zadovoljni posle rekonstrukcije ove ulice, ali, kažem, očekuje nas još puno posla i puno novih projekata za koje se pripremamo i nadam se da ćemo ih uspešno realizovati. Ova ulica je jako bitna za Aranđelovčane, povezuje dva velika naselja, tu su i vrtići i škole. Da, povezuje i Seničan i Koloniju, povezuje tu se nalazi vrtići, tu je i škola Sveti Sava, neka deca idu ka školi Svetoli Kranković, tako da je ona jako prometna ulica, izlazi se i na semafor, da ne zaboravim, uskoro ćemo imati nabavku za 3 nova semafora, eto da kažem da razmišljam i uvek unapred, to je Jadranska ulica, dole kod doma penzionera, ona raskrsnica, i treća je na uglu Kralja Petra, odnosno dole, ajde malo bliže objasnimo našim građanima, Koćevabdžinice Janković, znači ispod, to je tamo gde je najfrekventnije, gde je veliki problem kad se ide ka starom delu grada i gde ćemo pokušati sa jednim semaforom da relaksiramo to opterećenje. Tako da kažem, pored rekonstrukcije glavne ulice, radit ćemo i trotoare i naravno sve ono što je neophodno da bi bezbednost u saobraćaju bila